Dobar dan, zadovoljstvo mi je da vas pozdravim. Ja sam dr. Aleksandar Vujošević, radim u specijalnoj bolnici za bolesti i zavisnosti i ja i moja koleginica Gordana Popadić ćemo danas pokušati da vas na jedan drugačiji način upoznamo sa alkoholizmom, sa problemom alkoholizma i ono na što sam ja samim naslovom donekle hteo pre svega da bacim akcenat, da je alkoholizam bolest, a ne loša navika. Ono, pre svega drugog što počnem da pričam, hteo bih da vam dam na neki način jedno upozorenje. Alkoholizam je neinfektivna epidemija 21. veka. Po oboljevanju i smrtnosti se nalazi na trećem mestu, odmah iza kardiovaskularnih i malignih oboljenja. Znači, da još jednom pojasnim, ako eventualno neko nije razumeo, znači, po smrtnosti, uzroku smrtnosti je odmah iza bolesti srca i iza malignih oboljenja, to je karcinoma. To je jedina legalna droga koja se kod nas može kupiti, ne samo kod nas, nego bilo gde u svetu, sasvim dozvoljeno i bez ikakvih represivnih mehanizama. Ono što želim na početku da zapamtite je svakako ova rečenica da je alkoholizam bolest, a ne navika porok. Naravno, alkoholizam nije bolest u svom startu, nije bolest dok to pijenje postaje onako socijalno prihvatljivo, dok nije učestalo, tada još uvek nije bolest. Kada alkoholizam postaje bolest, evo, postoji jedna onako stručna definicija koja će vama verovatno biti na neki način pomalo dosadna. Izdala su eksperti Svetske zdravstvene organizacije još 1951. godine i od tad nije doživjela neke značajne promene. Znači, šta su alkoholičari? Ko su alkoholičari? Osobe koje prekomerno konzumiraju alkoholna pića, a njihova zavisnost od alkohola je tolika da pokazuje duševne poremećaje ili takve behavioralne, znači, ili poremećaje u ponašanju koje ukazuju na oštećenja fizičkog i psihičkog zdravlja, kao i poremećaje socijalnog stanja, posebno ekonomskog i profesionalnog. Definicija je malo onako rogobatna, ali takva je, jeste, ja prevashodno se vidim da ima puno mladih i to mi je onako nešto što mi se sviđa, bez obzira koji je motiv dolaska, jeste razumeli donekle ovu definiciju. Da pokušamo da je prevedemo, znači, svaka prekomerna upotreba alkohola koja vodi u svakodnevno pijenje i koja izaziva posljedice na zdravlje čoveka, bilo da se radi o znači nekom somatskom problemu, bilo da se radi o psihičkom problemu, je, ako ne već alkoholizam, ono sigurno put u alkoholizam. Sada ta ista Svetska zdravstvena organizacija je navela šta u stvari znači rizična konzumacija alkohola. I sad, naravno, kad god hoćete da nešto stavite u neke okvire, to bude malo onako, nekad čak i ne zvuči možda ni meni kako treba, ali moramo se vezati, ima dosta istine u ovome. Znači, rizična konzumacija se definiše kao dnevni unos čistog alkohola, znači većeg od 20 grama, tomu dođe, znači, jedna čaša vina ili 0,4 litra piva, obično je pivo 0,33 ili 0,5, ajde možemo reći tako, ili 40 grama, duplo više za muškarce. Znači, postoji razlika između muškaraca i žena. Zašto je za žene manje, a za muškarce veće? U najkraćem da znate, to je između ostalo zbog, ajde da kažem, sastava, razlike u sastavu organizma između žene i muškaraca. Visok nivo konzumacije alkohola se definiše kao dnevni unos koji je veći sada od 40 grama, znači 0,4 litra vina ili 0,8 piva, to mu već sada dođe 2,5 piva, znači ako kažemo ona 0,33, a za muškarce 60 grama, odnosno 0,6 litra vina, to je već više od pola litra, to su već ozbiljne količine, to su količine koje ne samo da izazivaju pripito stanje, nego to su količine koje već deluju toksično na celokupan ljudski organizam. Evo ovdje imate neki primjer, znači boca vina 750 ml sadrži 12% alkohola, sadrži približno, znači, 70 grama alkohola, eto, čisto da imate neki orijentir.
Znači, svaka upotreba više od dva pića, možemo tako da prevedemo na kraju sve ove silne brojke, svaka upotreba više od dva pića može se polako svrstati u rizično. Naravno, ukoliko se to radi svaki dan. Kako je krenulo sa lečenjem alkoholizma, kakav je neki istorijat? Evo, u Sjedinjenim Američkim Državama 1935. prvi put su se javile za formirale grupe anonimnih alkoholičara. Verovatno ste to videli nekad, ima često po filmovima američkim se pojavljuje kako neko ide na lečenje i kako govori o svojim problemima. Kod njih je to malo drugačije koncipirano, te grupe postoje i kod nas već sada, tako da govore o svojim problemima, slušaju tuđe probleme i iz njih uče i drugi uče iz njihovih problema. Ono što je možda interesantno, znači da je 1901. godine u Srbiji, znači na neki način dosta pre nego što se to desilo u Americi, napravljen prvi ozbiljni pokušaj borbe protiv alkoholizma i tada je osnovano društvo za suzbijanje alkoholnih pića u Beogradu. 1954. godine takođe u Beogradu primenjuju se određeni metodski pristupi u lečenju alkoholizma. Znači već polako tada lečenje dobija neki sistemski oblik, znači usvajaju se neka doktrina i način na koji neko ko je zavistan od alkohola treba da se leči. 1958. otvara se dispanzer za lečenje alkoholičara, 65. godine Zavod za mentalno zdravlje, sada je institut, je realizovao prvi programski pristup alkoholizmu. U Srbiji sve do 1954. godine se nije uopšte tretirao kao medicinski problem. Naša bolnica takođe ima dugo iskustvo u lečenju alkoholizma i još uvek i dan danas postoje mnogi programi za lečenje alkoholizma, znači od ambulantnog lečenja, bolničkog lečenja, vidjet ćete to u ostalom pri kraju šta mi sve radimo. E sada su ono šta najčešće biva kod osoba koje konstantno piju. Znači šta se to dešava, koje su to somatsko oštećenje. Kažemo somatska, znači odnosi se na sve ono u organizmu, a ovom prilikom ne mislimo na centralni nervni sistem i na psihu. Znači to su pre svega upalne promene sistema za varenje. Čuli ste veoma često verovatno da neko ko pije ima čir na želucu ili čir na 12-palačnom crevu. Bolesti jetre, znači ciroza jetre, to je nešto što zašto se alkoholizam možda najpre prva asocijacija bude kod nekog oboljevanja. Dugotrajna upotreba alkohola vodi u cirozu, fibrozu, kasnije veoma često do karcinoma jetre. Oštećenje pankreasa, pojava šećerne bolesti, pankreas je mesto gde se luči insulin, to znate, koji je odgovoran za šećernu bolest i naravno pošto alkohol izbombarduje, znači svaki organ u čovjekom organizmu može da radi kao neka fabrika, da preradi određenu količinu nečega u nekom vremenu. Kada je toga mnogo više nego što može, taj organ počinje da strada. Znači, jetra i pankreas su organi koji veoma, veoma često stradaju kod alkoholizma. Oštećenje srčanog mišića, miokardiopatija, oštećenje krvnih sudova, povećan arterijski pritisak, kožne promene, veoma često ćete, pogotovo kod starijih ljudi, kod dugogodišnjih alkoholičara, mi to zovemo facies etilika, znači videti da, znači, obično crven nos, na jagodicama je izražen taj venski crtež, onako, to su neki znakovi koji mogu ukazati da neka osoba pije i mi ponekad umemo da ih prepoznamo. Ne možemo sa 100% sigurnosti tvrditi da je tako, ali najčešće ne pogrešimo. Naravno, oštećenje nervnog sistema, ne mislimo ovog puta na mozak, nego mislimo na polineuropatiju. Stradaju nervi koji se najčešće nalaze, znači, u donjim ekstremitetima i onda imate onaj specifičan hod koji takođe stvara jednu sliku nama koji radimo ovaj posao koliko je oštećenje od alkohola nastalo. Oštećenje mozga, to je nešto što znate, oštećenje mozga može nastati čak ne samo dugoročnom upotrebom alkohola, oštećenje mozga može nastati i pri akutnom pijanstvu koliko se unesu veće količine alkohola. Znate, veoma često pri
nekontrolisanom pijenju alkohola, pogotovo kod mladih ljudi koji onako malo precene sebe po tom načinu pijanja, pomenut ćemo sve to, i piju nekritično, popiju veće količine nego što njihov organizam može da obradi, veoma često može doći čak i do smrtnog ishoda, verujte. Znači, imali smo toga u praksi. E sad, ono, alkoholizam je pre svega psihička bolest, jel tako? Namerno sam prvo stavio ovo somatski da vidite da nije samo psihička, da ne bude ovako. Znači, koji su to psihički problemi koji se mogu javiti kod alkoholiča? Akutno napito stanje. Znate šta je to? Srpski rečeno pijanstvo, tako. Kad se ono dešava, rekli smo malo pre, kad se unesu veće količine alkohola i svi znate kako izgleda pijan čovjek. Verovatno ste bili u prilici da vidite, tako? Dobro. Patološko pijano stanje ili takozvano sumračno stanje, to je posebno stanje u psihijatriji. To je stanje kad veoma često, znači, zato se zove sumračno stanje, potpuni gubitak razuma. To čak ne zavisi od količine alkohola. Neko na veoma malu količinu alkohola može odreagovati tako. I u takvim stanjima veoma često dolazi do ubistva, do samoubistva, do nekih velikih nesreća, ali jednostavno um tog čoveka tada nije razborit. Abstinencijalni sindrom, znate šta je to? Jeste čuli da se alkoholičarima tresu ruke kad ne popiju ujutru? Znate za to, jeste. Ono najteže, da kažem, abstinencijalni sindrom je, vrlo često se koristi kao šala, nažalost je istina, beli miševi, čuli ste kako alkoholičari nekad vide bele miše. Znači, to su halucinacije koje se javljaju usled oštećenja mozga, znači organskog oštećenja mozga, i to je najteži oblik abstinencijalne krize. Ne postoji čak ni kod uzimanja droga tako težak abstinencijalni sindrom kao što je delirium tremens kod alkoholičara. Patološka ljubomora. Javlja se i kod starih ljudi, čak najviše kod njih. I poslednje vreme nekoliko puta sam po novinama čitao da su ljudi koji imaju 70 i 60 godina iz ljubomore, što nije tipično za to, za tu starostnu dob, ubili svoju suprugu. Znate, ja sam slušao priče gde ti ljudi koji piju, kada to nije njihova priroda, ali alkohol menja ljudsku narav, znači kada ti ljudi dođu i sumnjaju da recimo njihova žena ih vara sa komšijom, to i nije tako strašno, da ih vara sa rođenim bratom, da ih vara sa sinom, znači to su neke strašne stvari. Mogu vam zvučati, kad ih ovako pričamo, možda kao duhovito, ali verujte, to su jedne od potresnijih stvari koje sam ja u svojoj karijeri mogao da čujem i da doživim. Alkoholna amnezija, to je zaboravljanje, znate, ko se od vas napio, ja uporno gledam ove mlađe ljude, nećete mi zameriti, ko se od vas napio, znači verovatno se ne seća, to je taj prekid filma. Alkoholna demencija ili senilnost, znatno se češće javlja kod ljudi koji piju alkohol. Demencija može zahvatiti bilo kog čoveka u određenoj starosnoj dobi, međutim kod alkoholičara se javlja mnogo češće nego kod drugih ljudi. I naravno moždani udar, kao da je stavimo psihičke poremeće, u stvari je poremeće krvnih sudova, šlog, veoma često, mnogo puta više kod ovih alkoholičara nego kod bilo kog drugoj grupacije stanovništva. E ovako, ovako bi to izgledali sad kada bi ovako šematizovano predstavili, znači sve smo ovo nabrojali, ne postoji bukvalno ni jedan čovječji organ od mozga do mišića u potkolenicima, ne vide se ovde, koji nije pod udarom alkohola. Znači, naglašavam, ne pod udarom alkohola kod ljudi koji konstantno piju, koji često piju, koji piju velike količine. I vrlo je bitno, znate, da znate i tu stvar, što su veće količine, toksičnost alkohola je već, bez obzira što neko prividno može više da podnese veće količine nego neko drugi, to toksično dejstvo zavisi i direktno je proporcionalno količini unetog alkohola. Ovo su neki podaci, čisto da vidite
koliko zaista alkohol i alkoholizam dovode do raznih stvari, ne samo psihički. Tako da imamo, znači, kod alkoholizma koliko su veći broj ljudi koji dobiju karcinome, evo vidite, od svih ovih stvari, to su te crte koje su najveće, javljaju se kod alkoholiča. E, sada dolazimo do onog možda vama zanimljivijeg. Konzumacija alkohola je svetski problem. Šta mislite, gde se najviše pije? U kojim zemljama, na kojim kontinentima? Dobro, svi kažu Rusi, je li tako? To jeste, jeste Francuzi, možda imaju jedan drugi tip alkoholizma, oni kažu Francuzi češće piju i Mediteranci uopšte piju vino, Rusi piju žestoka pića, kao i mi. I po ovom podatku koji ja ovde imam, Srbija je po ovom istraživanju bila na visokom, ali neslavnom četvrtom mestu. Ja sad nisam stigao da promenim ovu mapu, ali sada je po najnovijem istraživanju, mislim da je na 12. Tu smo negde zajedno sa svim zemljama regiona. Vodeći su, znači, Moldavija, Rusija i sve te zemlje, zaista je potvrđeno to uverenje da Rusi, pa smatrali Rusima i sve te zemlje oko njih, zaista najviše piju i to je definitivno tako. Jako puno se pije uopšte u Evropi i vidite ovo što je ljubičasto, to su zemlje gde se najviše pije. Gde se najmanje pije? U zemljama gde to na neki način vera zabranjuju, nekim muslimanskim zajednicama gde je pijenje alkohola čak i zakonom kažnjivo. Tako da Evropa, Amerika, deo Južne Amerike, tamo je, znači, tipična upotreba alkohola kod većinskog dela stanovništva. I sada je ovo čisto da vidite koliko je alkoholizam društveni problem. Znači, ovo su razne psihijatrijske bolesti, šizofrenija, verovatno najteža psihijatrijska bolest, bipolarni poremećaj, dosta slično tome, depresija, panični poremećaj, generalizovani anksiozni poremećaj. E vidite, sve te bolesti. Kod alkoholizma se leči samo 8% ljudi od onih koji bi trebalo da se leči. I to je na nivou Evropske unije, nije to naš podatak u Srbiji, pa da kažemo da smo mi pogrešili. Znači, na lečenju uglavnom dolaze ljudi koji su prešli neki stepen i smatraju da ne mogu više bez toga. Puno ljudi, znači nije, mnogi zamišljaju alkoholičara kao čoveka koji sedi ispred neke radnje i pije pivo. Nažalost, to nije tako. Puno je alkoholizma, više nego bilo čega drugog, i među uspešnim ljudima, i među glumcima, i među pevačima, i među lekarima, svuda ima. Zaista, alkoholizam je nekako prihvatljivi i nekako se jako puno toleriše. I ono što zaista želim da nekako podelim sa vama, da društvo ima vrlo licemeran stav prema alkoholizmu. Znači, vrlo blagonaklono gleda na pijenje kad se o tome priča na taj način da se pije alkohol, da se ide u provod. Ali onog trenutka kada društvo odredi da je neko alkoholičar, postaju vrlo netolerantni prema njemu i nekako se trude da ga bace na potpune margine. Ja ću vam sada izneti neke podatke koji su uglavnom epidemiološki, statistički, i ono što je, znači, interesantno je da potpuni abstinenti, odnosno ljudi koji nisu probali alkohol, čine apsolutnu manjinu društva, da ih takvih ima oko 5%, oko 70% ukupnog stanovništva starijeg od 18 godina konzumira alkohol u skladu s društvenim normama, a povremeno se opije. Znači, to su oni ljudi koji zbog tog pijenja uglavnom nemaju problema, ali se iz te kategorije ljudi, iz tih 70%, da tako kažem, regrutuju ljudi koji postaju kandidati za zavisnika, ako mogu tako da kažem, odnosno koji završe na lečenje. 10 do 15% ukupne svetske populacije, odnosno 10 do 15% populacije od ovih 70% postaju zavisni. 3 do 5% ukupne svetske populacije čine alkoholičari. To je 10 do 15% punoletnog stanovništva. Brojka možda deluje velika. Da li se vama čini da je tako?
Znači, svaki deseti čovek preko 10%. Ako se vratimo na onu, definiciju s početka, zato sam je dao, i na one količine, sigurno da je tako. Evo, to je taj podatak koji sam tad imao, da je Srbija bila na četvrtom mestu. Ja sam jednom predavao, ja čak čini mi se da su to bili dani zdravlja, čini mi se da nekog prepoznam čak da je možda bio od ovih mlađih ljudi. I kad sam rekao da je Srbija na četvrtom mestu, bio je ogroman aplauz, kao da je to nešto dobro. Nažalost, zaista nije. Koliko alkoholizma ima, evo, ja ću kroz ove primere pokušati da vam navedem. Znači, svaki četvrti pacijent koji se primi u psihijatrijsku bolnicu je alkoholičan. Ali ne koji se primi zbog alkoholizma, nego zbog neke druge bolesti. I ono što je još interesantno, na hirurškim internim odeljenjima opštih bolnica 25% pacijena da se primi zbog telesnih komplikacija alkoholizma. To je ono, vraćamo se na ono pre. Alkoholičar izostaje sa posla 2 meseca godišnje ili 10 godina za ceo radni vek. To su sad neki podaci od ranije, sad verovatno nije tako zato što više nema društvenih preduzeća, nema socijalne službe, pa to baš niko neće tako blagonaklono da trpi. Drugi prekršaj, dobija se otkaz. Kod 15% saobraćajnih nesreća uzrok je alkohol. Puni smo svakog dana, nažalost, crne hronike, i ja ne pamtim kad se desilo da pročitamo da je bio neki saobraćajni udes, a da vinovnik nije neko ko je pod dejstvom alkohola. Takođe, kod 15% muškaraca koji izađu na invalidsku komisiju postoji dijagnoza alkoholizma. U 90% huliganskih postupaka na ulici, znači sve one tuče, navijači, razni obračuni, nažalost, mladih ljudi po raznim krajima grada, uvek je to potencirano alkoholizmu. Možda nije posljedica alkoholizma, ali alkohol je taj koji uliva lažnu, da kažem, snagu, lažno samouverenje, osjećaj neke omnipotentnosti, i onda se pred sve to pomalo popije da bi se bilo jači. 50% ubice u alkoholisanom stanju u trenutku izvršenja dela. Znači, to je podatak koji dovoljno govori. 3 puta se češće povređuju na poslu od zdravih, i ono što je, znači, interesantno, da u našoj siromašnoj Srbiji 6% porodičnog budžeta ide na alkoholna pića. U Americi je to samo 3%. U Evropi je kakva situacija, znači da svake godine više od 14 miliona alkoholnih zavisnika, 3,4% ljudi starijih od 15 godina su zavisni od alkohola, i onaj procenat koji sam vam rekao, znači koji je i meni kad sam došao do njega bio jako interesantan i jako zabrinjavajući, da se samo 8%, zapamtite to, 8% ljudi od onih koji bi trebalo leči. Kako to izgleda porodica alkoholiča? Znači, alkoholičar je bolest čoveka, ali alkoholizam je bolest cele porodice. Kako to izgleda neka alkoholičarska porodica? Gubitak uobičajenog dolaska kući, gubitak mogućnosti razgovora o svakodnevnim porodičnim problemima, jer kad jednog člana porodice nema, kod nas je to uglavnom još uvek, ajde da tako kažem, otac ili muškarac, mada se taj odnos menja. Nekada je odnos muško-ženskih alkoholičara bio 1:16, pa 1:8. Sada, kod mlađih generacija, to skoro ćemo doći da je taj odnos 1:1. Za sada je 1:4, 1:5 ukupan. Kako se ti ljudi ponašaju? Znači, postoji jedna netolerantnost prema supruzi, deci, agresivni ispadi, nekontrolisani seksualni ispadi prema ženi, ali veoma često, nažalost, i to moram da kažem, i prema vlastitoj, pogotovo ženskoj deci, česte promene raspoloženja od euforije do depresivnog stanja, lažna obećanja, prestaću, neću više od sutra, od ponedeljka idem da se lečim, nisam pio, sumnjičavost o kojoj smo pričali, znači to je ta paranoidnost koja se javlja kod alkoholičara. Na kraju dolazi do gubitka higijenske navike, ne brije se redovno, ne menja garderobu, znači potpuno zapostavljanje nekih osnovnih
da kažem, higijenskih postulata. Nekritičnost, neodgovornost, gubitak samopoštovanja je nešto što ide od početka, ali na kraju dostiže neko svoje dno. Šta se dešava u radnoj sredini? Možemo reći vrlo slično i u školi, ako prevedemo to. Česte kašnjenje i izlaženje s radnog mesta iz opravdanih razloga, kao što vidite po znacima navoda. Veoma često su ti opravdani razlozi da se skokne do prve prodavnice, se popije doza koja je potrebna da bi bio normalan nadalje. Takođe, opravdani po znacima navoda izostanci sa posla. Poremeći u radnoj grupi, znači ispletkaranje, izbjegavanje obaveze, izbjegavanje izvršavanje svojih zadataka. On se često nalazi, često pravda sve to kako se ponaša na taj način što sebe stavlja u centar, da je on žrtva, da ga kolegi iz nekih nejasnih razloga mrze, isto tako i rukovodioci. I ovo nije prazna priča, znači sve ovo što vam pričam je na papiru, verujte i ja i koleginica Goca koja će vam pričati, svi mi, ovo je naša svakodnevnica, ovo mi slušamo svaki dan. I kad je alkoholizam, danas pričamo o alkoholizmu, kad je droga u pitanju, to je nešto što je deo svih ovih porodica, svih ovih ljudi. I ono što je jako bitno, još jednom ću ponoviti, a verovatno i na kraju, alkoholizam je bolest. Posle nekog stadijuma alkoholizam je bolest. Koje su to specifičnosti alkoholnih pića kod mladih? Sklonost ka kombinovanju više vrsta alkoholnih pića ili pijenje istovremeno sa drugim psihoaktivnim supstancama. Moram tu da zastanem. Znači, kada neko popije alkohol, izgubi se ta doza kritičnosti koju čak i mladi čovek ima i mnogo će lakše pristati da uzme drogu nego što će to uraditi u treznom stanju. Se slažete sa mnom? Slobodno kažite kad se ne slažete, ja i volim da... Mladi veoma često, i to ne mora zvučati strašno, piju u posljednim emocionalnim stanjima, radost, bolest, neraspoloženje, to je period adolescencije koji je sam po sebi buran, znate vi da vam ja ne pričam, zaljubljivanje, odljubljivanje, sve su to neke stvari koje veoma često idu iz alkohola. I da vam kažem, nije to tako strašno, ako se desi jednom, i ako ne postane navika, i ako ne uđe u vaš karakter, ako tako mogu da kažem. Ako naučite da svaki problem hoćete da rešite time što ćete se napiti da zaboravite, onda to zaista bude problem. I postoji jedna, ne znam da li znate, mlađi, postoji jedna, čak i ona vesela pesma, ne priča o alkoholizmu, Bajagina, koja možda najbolje oslikava zašto ljudi piju. Kaže, ja moram da pijem da zaboravim, ja ne smem trezan tu da boravim. Zaista to je nešto što meni onako veoma često podsjeća na priču koju čujem od ljudi zašto piju. Ne zna da se ponaša više kad je trezan. Ne zna kako da uspostavi kontakte sa devojkama, ne zna kako da uspostavi kontakte sa društvom. Brzo ispijanje, znači takmičenje među mladima, ko će više da popije za što kraći vremenski rok, je nešto što se često dešava, velike količine, i to su onda ta pijanstva koja završe ili u našoj ustanovi ili još gore na Vojno-medicinskoj akademiji. Pijanje više dan u pauzi, ili tako, odu roditelji nekog negde i onda se društvo okupi i pije se po nekoliko dana za redom. Pijenje u stanjima, znači smanjenih odrebenih snaga organizma, znači kad ste bolesni, povređeni iz bilo kog razloga, kad alkohol još brže i jače deluje, pijenje protiv saveta lekara ili okoline i posle obećanja o prestanku korišćenja alkohola. Znate, kad jednom prestane, obećate da nećete da pijete, a nastavite da pijete, već imate problem. Ako nemate problem, vi nećete obećati da nećete dalje da pijete, jer neće to niko tražiti od vas. Tako da razmišljajte o tome i pričajte o tome sa vašim vršnjacima koji imaju problem. Znači, postoji nešto, mi u struci to zovemo simptomatski alkoholizam. Kad neko pije zbog nekog određenog efekta, znači smanjenje treme, uklanjanje neraspoloženja, poboljšanje apetita, i to je on, opet se cijela priča vrti, pomenuo sam da veoma često glumci, pevači piju, najčešće to treme, znači
Ono što je jako bitno, ljudi se ne razviju kao zavisnici, to u nijednom segmentu zavisnosti. Zavisnost je naučeni obrazac ponašanja. Tačno, ima dosta i do genetike, ima dosta i do kopiranja, ali ljudi se ne razviju kao zavisnici. Ljudi sami formiraju svoju zavisnost. I to se može menjati uvek. I ono što je za vas opet najbitnije, da rano upotreba alkoholnih pića predstavlja rizično ponašanje iz više razloga. Dejstvo alkohola na psihofizičko stanje mladog organizma su neuporedivo negativnije nego što je slučaj kod konzumiranja kod odraslih. Rana upotreba takođe govori o mogućem riziku u pogledu prihvatanja zavisničkih navika. Znate šta je to, kad naučite, pre smo pomenuli, kad naučite da probleme rešavate alkoholom, zaboravite, vi ih ne rešite ni sutra, ali ste zaboravi, niste se oko toga nervirali, to polako na taj način se formira zavisnički karakter. I onda je pitanje šta ćete postati, da li će neko postati alkoholičar, da li će uzimati droge, to je onda znači samo uslovno rečeno pitanje sreće. I ovo su neke ispitivanja iz srednje škole koje su sprovedene 2005. 2006. godine i ovako kaže, ajde, baš mi interesuje da li se slažete vi na terenu, da li je tako. Da kažem, 90% mladih je probalo jedno ili više alkoholnih pića. Je li to tako? 90% vas. 36% posto mladića u trećim i četvrtim razredima srednje škole redovno pije alkohol. Znači 2 do 3 puta nedeljno. Mislite da nije, jel? Dobro. Više. Tako su mi na tom predavanju isto rekli. Svi podaci su bili niži nego što oni smatri. 14,4% devojaka pije redovno alkoholna pića. 42% učenika se barem jedno napilo, to stavljam ja potpis da je tako, i 8,4% učenika se prvi put napilo već sa 13 godina. Evo još malo nekih podataka, znači više 40% mlađih od 16 godina se barem jednom napilo, čak 90% njih je probalo alkohol, a svaki peti se opija čestom tekom godine, tokom školskog godine, tokom ne samo vikenda, nego i ranih dana. I ono što je jako interesantno, alkoholičari u proseku prvo piće popiju negde između 13. i 15. godine, a do prve alkoholne intoksikacije, to je pijanstva, dolazi između 15. i 17. godine. Znači, svaki deseti lečeni alkoholičar je mlađi od 30 godina. Ja mislim da je to čak i mnogo više. To je neki stari podatak, mnogo se ta slika promenila u poslednje vreme i mislim da mladi, pogotovo kombinujući alkohol i neke druge supstance, znatno ranije dolaze na lečenje. Još istraživanja, čisto da formirate sliku i da možda sebe vidite u toj slici i da vidite šta vam je činiti, da upalite alarma koje je potrebno. 76% alkohol su probali u svojoj kući prvi put. I to su ih poslužili uglavnom roditelji, bake, deke. Je li tako to? Pa na slavama, ajde, porastao si sine da se popije čaša piva, ne znam šta je, rodio se brat od strica da se popije rakija, valja se i tako. Naravno, ne rade to, ne optužujem roditelje, ne rade to iz loše namere, jednostavno ne razmišljaju u tom trenutku. Neka istraživanja su pokazivala da mladi od 11 do 13 godina piju dvostruko više nego njihovi vršnjaci u Evropi. 81% srednjoškolaca u Srbiji do svoje 17. godine pilo alkohol, a njih 73 to običajno radi prilikom izlaska u grad i druženje. Iskustvo pijanstva imalo gotovo 70% ljudi. Šta je preventiva? Kako da do toga ne doći? Sad ovo što ću reći, verovatno ćete se malo nasmejati, ne pijenje alkoholnih pića pre punoletstva, to bi bilo idealno, ali očigledno da je nemoguće. Postoji zakon, znate, gde maloletna osoba
ne može da kupi alkohol niti da ga poruči u bilo kom objektu, kafiću, klubu, prodavnici. A ono što ja znam, jer imam u porodici neke koji su vaših godina, da to uopšte nije problem. U svakom kafiću niko vas ne pita koliko imate godina. Ste vi svi mlađi od 18 godina. I kad naručite pivo, bez problema dobijete. A? I to je zaista nešto što je problem. Ne vaš problem. Vi ste mladi, ne morate to da mislite, ali to je problem ovog društva, države. Ja sam u brojnim nekim istupima pokušao da ukazujem na taj problem i čuli ste, često se govori o legalizaciji marihuane i sve to, i mi ne možemo da održimo taj zakon da maloletnici ne mogu da piju, a ne šta drugo. Tako da mislim da je to jako važno. Reklame za alkoholna pića, šta mislite o njemu? Ono, uglavnom je to za pivo i ponekad za vino. Jer to prouzrokuje, uopšte kad se vide sve te reklame kako su napravljene, kako prouzrokuje želju kod mladih ljudi da to probaju. Ono što je jako bitno, jel mislite da ovakve tribine, emisije o štetnosti alkohola, mislite da imaju uticaj na vaše vršnjake da razmišljaju ili ne? Mislite da imaju, tako? Naravno, podizanje cena alkohola, smanjenje broja, to su sad neke priče koje za vas nisu bitne. Povećanje kazne je ono što ja najviše propagiram i zašto najvišam za one koji se ne pridržavaju. Sad vidimo zatvaraju neke kafiće što nisu nekog prijavili, a kad bi zatvarali zbog ovoga, ja ne znam koliko bi ostalo kafiće uopšte da radi. I nekako se lako poigravamo sa zakonom, a istovremeno se lako poigravamo onda i sa vašim zdravljem, vašim sada, sutra, vaše deci ili bilo koga. Testiranje alkohola na radnim mestima, to u nekim ustanovama već postoji. Ono što je po meni jako bitno i što bi trebalo da postoji, radi se na tome, da zdravstveno vaspitanje čak od vrtića, škole, fakulteta uvesti kao obavezan predmet, a u okviru toga bolesti zavisnosti kao nešto što je najveći rizik za mlade ljude u tim godinama. Znate kako kažu, da bi se neprijatelj savladao, mora dobro da se upozna. Tako da kad upoznate sve posljedice alkoholizma, narkomanije, čega god, trebate da budete mnogo hrabri, da ne kažem ludi, da se s tim poigrate. I opet, znači, ja nikad ne želim da budem strog prema mladim ljudima, znamo da mladost traži neku dozu eksperimentisanja i ispitivanja, ali uvek kad se odlučite da nešto radite, razmislite. Zaista vas molim s ovog mesta, razmislite koliko to može da vam nanese štetu u životu. Ne za tu noć, nego za ceo život. Ako sednete pijani da vozite, uništit ćete svoj život ili živote drugih osoba, i to ne mora da je vezano direktno za alkoholizam, nego za alkohol. Razmišljajte šta radite. Nemate tri života da jedan možete da prokockate. Znam, i posle ovoga vi ćete se verovatno nekad napiti, popiti alkoholno piće, i mi ćemo imati razumevanje za to dok god to ne prelazi neku granicu. Ali kad to radite, budite odgovorni. I umesto nekog zaključka, ima ova jedna lepa posljedica koju je kralj Salomon rekao: ne gledaj na vino kad se rumeni, kad u čaši pokazuje lice svoje i svetlucavo se preliva, na kraju ćete kao zmija ujesti i svojim otrovom opeći. I to je onako možda malo i suviše lirički rečeno, ali je zaista tako. Još jedan zaključak, znači najpre vi pijete alkohol, a na kraju cele priče alkohol uzima vas. Ja vam se zahvaljujem na pažnji, a pitanja ako imate posle prijavljate. Evo sada ćemo malo pričati o drugom aspektu psihološkom posle ovih zaista detaljnih informacija koje ste čuli u prvom delu, i pričat ćemo o tome na koji način je adolescentni period doba kada je uglavnom, kao što smo čuli, vezana su prva iskustva za alkohol, na koji način je to povezano, i ne samo sama adolescencija, nego koliko ima važnosti
i period preadolescencije, neki razvoj porodični, individualni, pre toga kao rizični faktori. Adolescencija je složena sama po sebi i sigurno da rizici koji se dešavaju u ovom periodu kasnije na specifičan način obeležavaju dešavanje sa mladom osobom. Ono što su neka dominantna psihološka obeležja adolescencija koje vi svi negde i prepoznajete, to su učestala promena raspoloženja, povećana kolebljivost, sugestibilnost, pošto nam je svima poznato koliko je uticaj vršnjaka izražen u ovom periodu, zatim osjećanja specifična kao što su anksioznost, depresivnost, osjećaj usamljenosti, krivice koje se često dešava i sa kojima se mlada osoba po prvi put uočava nekako izražen u ovom periodu, problemi identiteta, bunt prema autoritetima, otežana kontrola impulsivnosti i agresivnosti i nekako nesklad između samopoštovanja i samopouzdanja, jer su to još uvek nekakve stvari iz adolescentnog perioda koje se tek izgrađuju. Takođe, u različitoj meri je izražena sklonost ka izlaganju opasnim situacijama, nekim novim situacijama, ispitivanje granica, potreba za nekim novim izazovima i ekstremnim doživljajima, pa vrlo često, naročito kod mladih ljudi koji su već na neki način opredeljeni i za iskustva prema psihoaktivnim supstancama, slušamo o tome koliko žele brze vožnje, koliko učestvuju u tučama, dokazuju se u nekom seksualnom ponašanju, eksperimentišu sa različitim psihoaktivnim supstancama, pa evo često slušamo i o ovim, da kažem, igrama, oružjem koje se vrlo često tragično završavaju, interesovanje za sekte, za sve neke stvari koje izlaze iz okvira kojim se nude u nekom svakodnevnom životu, a u poslednje vreme mislim da je klađenje, kladionice, uopšte kockanje nešto što je u velikom porastu i sa čim se suočavamo i mi u našoj ustanovi, gde zaista imamo povećan broj pacijenata u svim uzrasnim kategorijama koji nam dolaze sa tim problemom. U nekim psihosocijalnim relacijama za adolescentni period jeste važno to kreiranje novih uloga u porodici, a i u širem socijalnom okruženju. Nekako se u porodici to najviše primeti kada se jedna osoba mlada nekako postavlja u različitim situacijama i kao dete i kao odrasla osoba. Pa se najčešće poziva na prava svojih godina, punoletstvo ili približavanje punoletstvu, a pritom se zanemaruju obaveze koje taj period nosi sam sa sobom, što je vrlo često i odgovornost roditelja, obzirom da i oni postavljaju, ne prave razliku između toga šta očekuju od deteta, a na koji način gledaju odrastanje i, da kažem, taj jedan novi period u životu. Potreba za prihvatanjem, za isticanjem, za dokazivanjem u društvu, što je vrlo često povezano i sa psihoaktivnim supstancama, a naročito, da kažem, sa alkoholom, koji je negde, vidjet ćemo, i prva psihoaktivna supstanca sa kojom se mladi ljudi suočavaju. Bunt protiv autoriteta, naravno, i vrednosti koji oni promovišu. Iz preadolescentnog perioda važno je sticanje adekvatnih navika kroz porodičnu dinamiku. Znači, nekih navika koje su vezane za porodični život, za školu, vreme kada se uči, da li postoje kućne obaveze, da li je dete, odnosno da kažem mlada osoba, uključena u neki kućni život ili se dešava da je isključivo obaveza deteta da uči, a o svemu ostalom da ne vodi računa. Takođe, kako je strukturisano slobodno vreme, koje su interesovanja van škole, dogovori, da li postoje dogovori sa roditeljima oko izlazaka, oko druženja, sa kim, na koji način, koliko uopšte, da kažem, roditelji nekako učestvuju i upućeni su u život jednog adolescenta.
Ukoliko je to u preadolescentnom periodu ustrojeno i naviknuto, svakako da tu ima manje mesta da se dešavaju neke stvari koje su mimo saveta roditelja i mimo, da kažem, zdravlja uopšte, pardon, koje ugrožavaju. Izvinjavam se, Saša, možete mi još malo? Hvala. Izvinite. Takođe, usvajanje nekih osnovnih ličnih i socijalnih vrednosti, znači povezanost u smislu dobre komunikacije, u smislu emocionalne povezanosti, da li jedno dete u svojoj porodici ima takav otvoren odnos sa roditeljima da ima poverenja, da kaže i nešto sa čim se prvi put suočava, koje je onako malo neko škakljivo ili diskutabilno pitanje. Ukoliko postoji takav odnos u nekom preadolescentnom periodu, onda se svakako očekuje da će dete i kada se suoči sa nekim stvarima za koje zna da nisu prihvatljive, a gde doživljava možda pritisak vršnjaka ili se nalazi u nekim nelagodnim situacijama, da će pronaći načina da to podeli sa roditeljima i da na ispravan način bude usmereno, što svakako čini jedan korektivni faktor u tim novim doživljajima. Ukoliko je dete suočeno sa porodičnim problemima ili nedovoljno upućeno na roditelje, po principu samo neka uči, sve ostalo, o ostalim stvarima ne mora da se razgovara, upravo se tu mogu očekivati teškoće u snalaženju u tim novim situacijama, novim doživljajima i, da kažem, nesnalaženju u pritiscima i uticaju vršnjaka, posebno kada se radi o psihoaktivnim supstancama. E sad, ovo smo već čuli, da mladi koji piju, često im piju, uzimaju veću količinu alkohola, brzo se napiju, kombinuju sa drugim dostupnim psihoaktivnim supstancama i ono što je sve češće takođe i što čujemo i od naših pacijenata koji su razvili i neke druge zavisnosti, da sve češće odlaze u kladionice, kockarnice i uz alkohol gube i naravno i kontrolu, novac, zadužuju se i dospevaju u različite vrlo teške situacije, i porodično i lično. E sad, rizici za zloupotrebu, odnosno zavisnost od alkohola, pre svega čini samo dejstvo alkohola, jer da ono nema nekakva dejstva koja u tim situacijama mogu da budu primamljiva, on svakako ne bi izazivali tolike probleme. Znači, popravlja raspoloženje trenutno, smanjuje napetost, olakšava socijalne kontakte i na neki način čini da te probleme sa kojima se adolescent suočava, da alkohol ublaži na neki način. E sad, isto tako uticaj porodice, uticaj grupe vršnjaka i klima socijalnog okruženja. Rizici koji dolaze iz porodice možemo ih podeliti na direktne i indirektne. Direktni se odnose na ponašanje u porodici koje su vezana za alkohol, znači navike pijenja, da li u kući neko ima problem sa alkoholom, kakvi su stavovi uopšte, koliko je dostupan alkohol u nekoj kući, u porodici, da li u različitim prilikama kada se nešto slavi ili da li je obavezan alkohol ili je obavezan i u nekim svakodnevnim prilikama. Kakav je stav odobravanja pijenja mladih članova porodice, da li tu roditelji imaju afirmativan stav ili se nekako postavljaju granice u tom periodu. Indirektni rizici iz porodice odnose zapravo na ponašanje u porodici kroz disfunkcionalne obrasce. Znači, upravo nešto što smo čuli malo pre od doktora Vujoševića, da postoji problem u komuniciranju. Manje se razgovara, to je ono što je nekako dominantno. Malo zajednički provedenog vremena, uglavnom su svi zaokupljeni nekim svojim obavezama, retko se istovremeno nađu u kući, mlađi članovi porodice uglavnom vreme provode u svojoj sobi na neki svoj način, a malo je
prilika da se zapravo spontano porazgovara o nekim stvarima i na taj način, da kažem, usvoje i nekakva merila. Takođe emotivna distanca, zatvorenost, zaokupljenost i vrlo često i češće nego što se to naravno govori, to je prisustvo nasilja u porodici. Za odrastanje u alkoholičarskoj porodici, alkoholičarskoj u smislu u porodici u kojoj postoji problematično pijenje. To je, tu su karakteristične ta konstantna emotivna napetost. Vrlo česte promene ponašanja roditelja u odnosu na to da li je neko pod dejstvom alkohola ili ne. I ako je postoji, da kažemo, recimo ako je otac alkoholičar, ako dođe kući pijan, onda je to potpuno različito ponašanje sutradan, ako obeća da više neće piti. Vrlo često se dešavaju potpuno različita ponašanja i roditelja međusobno, a naročito prema deci. U takvim nestabilnim okolnostima deca vrlo često ponesu osjećaj nesigurnosti, izložena su manipulacijama roditelja u smislu da svako od roditelja gleda na neki način da pridobije dete, da opravda te svoje postupke. I često se provocira osjećanje krivice jer čujemo od majki koje navode da su ostale u lošem alkoholičarskom braku zbog dece. Tako da deca su takođe sklona socijalnoj izolaciji zbog stigme, pa slušamo i od naših pacijenata koji kasnije razviju i druge probleme da imaju problem da pozovu svoje prijatelje da dođu u kuću zato što nisu sigurni na kakvu će atmosferu naići, u kakvom će ko stanju biti, da li će biti svađa u kući ili ne. Povećan je rizik od suicidalnih namera takvih mladih ljudi, opada interesovanje za školu, naravno, i nedostatak samopoštovanja. I tu se može zapaziti taj princip negenetskog nasljeđivanja, koji podrazumeva prenošenje modela ponašanja. I sad, uprkos svim ovim, da kažem, negativnim utiscima, doživljajima, kojima su konstantno izloženi, iako deca racionalno osuđuju ponašanje roditelja, iako odnose vrlo, da kažem, neprijatne emocije iz takvih situacija, tokom odrastanja ponavljaju obrazac. Kao, recimo, model suočavanja sa stresom ili na koji način će se neko trenutno rasteretiti napetosti, na koji način će upravljati nekim emotivnim relacijama, pobeći od realnosti koja nije prijatna. I to je ono što se ponese i kako oni reaguju kasnije u odraslom dobu, vrlo često ne primećujući da zapravo kopiraju taj model roditelja. Rizici koji dolaze od grupe vršnjaka pre svega se odnose na tu sklonost ka alkoholu, koliko su vršnjaci spremni i koliko je alkohol prisutan u njihovom životu. Takođe način druženja i mesta okupljanja, to su kafići, kladionice, u stanovima ako je neko sam u kući, pa ako ima i alkohola onda je to isto tako žurke. Rizici od grupe vršnjaka su i to što se više sati dnevno provede na internetu, na društvenim mrežama, gde se takođe razmenjuju i iskustva ovih sadržaja. Dužina provedenog vremena, jer često iz dosade lako prihvate alkohol i naravno druge supstance. Favorizovanje uzora koji piju javne ličnosti, popularni filmovi, muzika i nedostatak spektra interesovanja, pa se onda nekako u tom pravcu kanališu. Rizici i socijalnog okruženja, pre svega dostupnost alkohola, kao što smo malo pre i čuli, uprkos nekakvim kontrolnim mehanizmima koji ne definišu, dostupnost je na svakom koraku. Običaji koji vladaju u okruženju, a u našoj sredini je to svakako vrlo rasprostranjeno i svi značajni događaji
obavezno idu za alkohol i stavovi roditelja, odnosno starijih, da je alkohol sastavni deo odrastanja i da se na taj način nekada i ponose svojim mlađim članovima kada počinju da konzumiraju alkohol sa njima. Prvi kontakti sa alkoholom i kod politoksikomana, znači prva psihoaktivna supstanca je alkohol. Proba se obično u društvu, na nekoj proslavi ili u porodici i to na uzrastu od 13 do 14 godina, to su neki podaci iz anamneza naših pacijenata, ali negde se poklapaju sa podacima iz literature i u poslednjih godina idu i ka nižem uzrastu. Obično prethodi neki vid problema u ponašanju, bežanje sa časova, vreme provedeno u kafiću ili kladionici blizu škole, konflikti sa profesorima, bežanje od kuće. E sad, kako reaguju, odnosno ne reaguju roditelji? Prvo napijanje koje se uglavnom događa negde, 7. 8. razred, nekada je to matura, nekada su rođendani u nekoj kućnoj ili drugoj varijanti, usput prokomentarišu kao loše i ne pridaju značaj tome. Neki čak i ne primete jer se deca vraćaju kasno već na tom uzrastu pa i ne vide u kakvom su stanju došli. Retko razgovaraju posle o tome kako bi imali priliku da zaista daju prave poruke. Ili održe predavanje u vidu monologa, a znamo da su mladi ljudi, da kažem, nisu spremni da slušaju takve vrste tirada. Nedovoljno povezuju svoje navike pijenja sa ponašanjima koje ne podržavaju, što znači da opravdavaju pijenje u kući, svoje neke probleme sa alkoholom i smatraju da to nema veze sa porukama koje daju svojoj deci. Ako se takvo ponašanje nastavi, ako pijenje traje, ono je praćeno pre svega kroz školu teškoćama od početka srednje škole. Promeni se često i po nekoliko škola zbog izostanaka, zbog slabih ocena. Dolazi često do prekida redovnog školovanja kada se javlja višak tog nestrukturisanog vremena i upravo izbor vršnjaka i provođenje vremena na mestima koje su napred opisana i vremenom, naravno ne odmah, u takav način života uključeno i kriminogeno ponašanje, zatim saobraćajni udesi pod uticajem alkohola, krađe, tuče, porodično nasilje, tako da do svog punoletstva mladi koji će kasnije razviti problem imaju mere pojačanog nadzora roditelja od strane centara za socijalni rad. Neprepoznavanje problema sa alkoholom od strane porodice traje relativno dugo, upravo zbog pretolerantnog stava u porodici i uopšte u našoj sredini. Prošireno je značenje termina umereno pijenje ili ovde se kaže društveno dozvoljeno ili društveno prihvatljivo pijenje, koje često prelazi granicu problematičnog pijenja i razvijanja zavisnosti, jer svako onaj ko pije više nego što je to, da kažem, umereno, misli da to nije tako, a manje se obazire na nekakve kriterijume da li to u kući nekome smeta. Nesklad između tih verbalnih i neverbalnih poruka, roditelji od dece traže, zahtevaju jedno, plasiraju nekakve stavove, a u stvari se sami ponašaju na potpuno suprotan način i često uključuju i decu smatrajući da je to dozvoljeno ako je u njihovom prisustvu i pod njihovom kontrolom. Zatim, vrlo je nejasna predstava o raspoloživim mogućnostima reagovanja kod roditelja, tako da često problem ostaje neprepoznat dugo zato što oni ne znaju šta bi onda uradili, na koji način mogu nešto da preduzmu. I u tom smislu bi trebalo da idu nekakve aktivnosti sekundarne prevencije, ranog otkrivanja, neke dostupnosti mesta gde će se roditelji informisati i saznati konkretne stvari šta mogu da urade. Nespremnost, naravno, da se potraži stručna pomoć u savjetovalištu. Mehanizmi odbrane koji su tu najčešće
vidljivi, to je minimizacija problema i to na svim uzrastima i kada se problem, da kažem, javi u nekom mlađem uzrastu i kasnije, da se pije samo u specijalnim prilikama, radi određenih potreba, racionalizacija, da se radi o drugim problemima, a da je ovo nešto usputno, izbjegavanje, suočavanje sa problemom, da svako može da prekine kad hoće, ali uvek ima neki razlog da nastavi, i prebacivanje odgovornosti na druge, da svi piju i prosto to ne može da se izbegne jer je takvo ponašanje svuda u okolini. Alkoholizam, evo takođe da na neki način ponovimo kao porodični problem, kako zbog tih uticaja porodičnih faktora na atmosferu koja pogoduje javljanju, razvijanju i održavanju problema, održavanju bolesti, tim popustljivim stavovima, tako da govorimo o transgeneracijskoj transmisiji zavisnosti, jer u porodicama koje su kod nas na lečenju zapaža se i vidi se da postoje zavisnosti u različitim generacijama, u, da kažem, starijim generacijama alkohol, vrlo je često kockanje, samo inicijativno uzimanje lekova, češće kod majki naših pacijenata, i druge psihoaktivne supstance, i vlada taj stav roditelja da dok njihovo dete samo ne odluči, da oni ne mogu baš ništa da preduzmu. U tom smislu mislim da je, treba da kažemo, i vezano za programe koji su namenjeni mladima u smislu njihovom skretanju pažnje na opasnosti, na rizike, na nekakve stavove koje će usvojiti da ne bi došli do ozbiljnijih problema, a da bi mladi ljudi to nekako primili, saslušali, prihvatili. Savjetuje se da to budu kratke intervencije, da budu atraktivno prezentovani sadržaji, da budu predočene jasne posljedice, ali da se na neki način sa njima razgovara i zbog čega oni misle na drugačiji način. Ne odbacivati odmah njihova suprotna gledišta i argumente koje možda imaju za upotrebu nekakvih supstanci, nego pokazati strpljenje, uvažavanje, razumevanje i, da kažem, debatovati malo o tome nekim argumentima, kako bi se videlo na koji način razmišljaju, šta je problem da prepoznaju neku pravu odluku. I razvijanje veština za prihvatljive načine postizanja svih onih ciljeva koje smo s početka rekli da su izazov i novina u adolescentnom periodu, da u stvari sve to može da se razreši, te neke teže situacije, emotivno možda škakljivije, da one, da postoje drugi načini koje, koristeći svoju kreativnost, svoju inteligenciju, mogu da razreše i da isto postignu da budu istaknuti među svojim vršnjacima, da se dokažu, ali na jedan i socijalno i zdravstveno i psihološki opravdan način. Hvala. Imamo, znači, naš sajt, mislim da je dresedrajzerova.org. Tako da je dresedrajzerova.org. Da, jeste Drajzerova. Tamo imate puno, nema ova predavanja. Konkretno ima iz ove teme, možda ne na ovakav način, i možemo čak se dogovoriti da stavimo ova predavanja i na našem sajtu, pa će vam biti dostupna. Nije uopšte problem. Znači, imaćete i taj, sam smo imali neki simpozijum gde će takođe biti mnoga predavanja na sajtu, pa eto, neka su možda više stručna, neka su prihvatljivije i za ljude, da, popularne, tako da možete da pogledate. Evo, vidjet ćemo ako postoji mogućnost, ja bare moja ovo to. Je li ima neko još nešto da nas pita? Ha.
Pa evo, dali ste nam dobru ideju i zaista sam se setio, mogli smo o tome nekako i da pričamo. I vrlo je zanimljivo i vrlo je nešto što treba da se zna, kako neko da se ponaša kad neko pije, tako je, sam dobro razumio. Možemo to kao neku temu u narednom periodu onako da kandidujemo. Zaista je sjajno. Kako objašnjavate istraživanje da od tri sina jednog alkoholiča jedan nikad neće piti, drugi će umereno piti, treći će biti alkoholičar? Pa ne, može upravo tim različitim faktorima koji utiču. Znate, nije samo uvek jedan dominantni uticaj samo to što neko odrasta u alkoholičarskoj porodici. To su potencijali, mogućnosti da razvije i opasnosti, rizici. Ovo je jedan predestiniran, tako? Pa ne bih ja tako rekla da je predestiniran. Pa ne, istraživanje tako Znate, je samo jedan od faktora je ono što se odnosi na nekakvu genetiku, ali upravo ovde pričamo i dajemo značaj tim psihološkim aspektima i načinima koje se prenose u porodici. Obzirom da su deca vrlo često provode vreme i sa drugim članovima porodice, vršnjacima, sa osobama koje mogu da im budu itekako, da kažem, dobri uzori iz familije, u školi, razni profesori i tako, oni uspevaju da se izbore i da na kreativan način prevaziđu taj rizik koji negde nose iz porodične sredine ili iz detinjstva. Tako da to se dešava, ali da kažem, objašnjivo je. Znate, sem genetike, znači svi vezujemo alkoholizam, genetika, verovatno ima puno genetike, nije dokazan konkretan gen koji se alkoholizam nasleđuje. Ali ono što smo mi negdje u radu i uopšte sva literatura negdje govori o tome, to je model ponašanja. Znači, deca podsvesno kopiraju model ponašanja svojih roditelja. Veoma često ćete da čujete, i to smo imali bezbroj puta kroz praksu i kroz život, kroz neke ljude koje znamo iz privatnog života, otac gde pije, maltretira majku, gde je ćerka, izričita, gde se ljuti na majku kako je mogla da se uda za njega, kako može da se udaš za njega ovakvog alkoholičara, ona se uda za isto takvog. Znači, to su neki podsvesni modeli ponašanja koje svi mi, i vi, i ja, i svi verovatno od svojih roditelja nasleđujemo, odnosno učimo. Naravno, što rastem u zdravoj porodici, model ponašanja i njegovog ponašanja će biti bolji po nas. Ako rastemo u nezdravoj porodici, gde je alkoholizam ili bilo kakvi drugi, da kažem, patološki elementi, tada jednostavno to će se kopirati. Ima, naravno, ima tu porodici alkoholičara gde neko neće da, ne znam da li je to baš tako kao što ste rekli, ali ima, gde neko neće da proba alkohol, ali imate isto tako gde neko neće da ga proba, a na kraju postane alkoholičar. Znači, ne radi se o alkoholu, radi se o psihološkom sklopu toga kako se neko nosi sa svojim problemima. U tome je cela poenta. Kako se nositi sa svojim problemima? Neko će se napiti, jednom pa će mu se dopasti što ne razmišlja, dete mu dobilo, ajde, banalizujem stvari, bio na roditeljski, pravi problem u školi, on umjesto da se posveti detetu, on ode, napije se i kaže, dobro, nemoj to više da radiš. Pa sljedeći put se naljuti na ženu, pa ode opet se napije umjesto da priča o tome i to je put u alkoholizm. Alkohol ima, nažalost, jednu, po znacima navode, dobru osobinu, zato što je jako dobar anksiolitik, znači opušta čoveka prividno, znači kad jednom popijete, on vas opusti i vi zaboravite na stvari. To svi ovde znamo, je tako? Ali ako se to ponavlja, on više nema takvo dejstvo. I u tome je cela suština. Zato kažemo socijalno prihvatljivo pijanje. I kad god, meni je to neki pomalo, verujem svima nama, rogobatan izraz, ali nemamo bolje. Znači, kad neko popije ponekad, nije strašno. Ako pritom se odgovorno ponaša, pogotovo ovo, ne vozi kola, ne tuče se, a dobro, napio se, pa šta. Ali ako neko ponavlja to da radi, to je problem, to je put u bolest.
Alkoholizam se ne dobija za nedelju dana. Alkoholizam se stvara, kažu da od prvog pijenja pa do formiranja punog alkoholizma, čistog, kad nema primese drugog, negdje sam pročitao isto tako neko istraživanje da treba prođe 7 godina. Ali, verujte mi, već od 3. godine je on na pola alkoholiča, da se ajde, da ne koristim medicinski izraz, nego srpski da se izrazi. Ali mislim da ga švari, mama, jedan biti. Koliko je teško lečiti? Lečenje svake zavisnosti je jako teško i ja mislim da ne postoji ni u somatskoj medicini ni u psihijatriji teže lečenje nego što je rad sa zavisnicima. Ono što je dobro da ljudi koji donesu odluku i koji prođu program lečenja onako je, kako je predviđeno, on treba da traje minimum 2 godine. Recimo alkoholizam kod nas najčešće ide bude 40 dana u bolnici, pa se uključuju u dnevnu bolnicu, prođe razne grupe slične u kojima da rehabilitacione u kome radi psiholog oca, znači i to traje 2 godine, pa nekad i duže, i do 3 i do 4. I za razliku, znači, od zavisnika od droga, oni čak posle nastavljaju lečenje kroz zajednicu klubova lečenih alkoholičara. To su isto tako neke grupe, to su ljudi koji su dugo u abstinenciji, gde se priča o nekim drugim stvarima. Posle nekog perioda lečenja više se ne priča o alkoholu. Alkohol ostaje iza nas. Priča se o promenama u ponašanju, o svakodnevnim problemima koje svi imamo i koje možemo da rešavamo. Ili ono što je jako često, alkoholičar ne vidi ni jedan drugi problem od alkohola. Prestane da pije i probudi se, vidi da ništa nije kako treba. Moj jedan profesor imao običaj da kaže, vidi da žena ne sprema ručak, deca ne idu u školu, da ta to nije znao pa se nije brinuo oko toga. E, onda se probudi i onda nastaje druga vrsta čak problema. On počne da pita ženu zašto nije spremila ručak ili decu zašto ne idu u školu. I on onda polako postane pomalo nevoljen u toj priči, jer 20 godina je pio, sad je našao da pita. I to je ono kad pitaju može li sam, može na neki način, ali je mnogo lakše kad se leči zbog ovakvih stvari, zbog toga da i porodica i sam pacijent znaju kako da se ponaše, ne mogu sami jednostavno. Imam neki podatak da 60% ljudi koji je prošao celokupan program lečenja u našoj ustanovi i dalje apstinira, što je fenomenalno. E sada, ima dosta onih koji nisu prošli, koji su stali na prvom, drugom, petom koraku, ali oni koji pređu i posle toga jako dugo apstinuju. Hvala. Da li imate pitanje? Ima. Možda ste da samo čuo sam nešto, neki podatak po kojem kao inteligentni ljudi su skloni ka korištenju tih psihoaktivnih substanci. Da li je to tačno? Ne. Lično nemam takav dojam, a ne znam da li nisam pročitao. Ne bih rekla da tako nešto postoji dokazano, ali ono što je negde svima jasno da su bolesti zavisnosti, jedna od njenih glavnih karakteristika je manipulativnost, upravo da bi se bolest održala. Pa verovatno inteligentni ljudi na više načina pronađu načine da manipulišu, pa se onda, da kažem, to povezuje, ali svakako nije u tom obliku dokazano nešto slično. Evo i... Upravo može tim raznorodnim uticajima, da kažem, nisu upućeni samo na roditelje. Često se dešava da, kao što smo rekli, deca iz brakova, odnosno iz porodica gde roditelji piju, imaju negativan stav i odaberu bračnog partnera sa istim problemom, ali isto tako psihoterapijski može da se radi ukoliko neko prepozna da ima problem, da je na drugi način nije zadovoljan svojim životom, sigurno da se može i tako nešto dužim radom postići, da izađe iz tog nekog šablona koji je možda
prihvaćen nenamerno i svesno. Hvala, ste vidjeti da još kaj, ja pokoju dana što ćemo ovdje, i onda ćemo završiti. Svakako to jeste upravo ono što smo pričali, da iz tog preadolescentnog perioda, ako postoje, da kažem, zdrave navike, široka interesovanja, pa vezano za inteligenciju što ste pomenuli, da ljudi zaista svoju radoznalost koriste na socijalno prihvatljiv način, onda će imati puno više izvora da dođu do osjećaja zadovoljstva i neće posezati za nečim što, za šta znaju da ima i negativne posljedice, nego će odabrati nešto što je za njih sigurnije. Apsolutno jeste čitanje, šetnje, druženje, neki drugi hobi koji su, da kažem, razvojno prihvatljivi. Izvolite. To je najčešće to kombinacija. U prvoj fazi gotovo uvek trebaju lekovi, znači to je nešto što je neophodno, jer pominjali smo abstinencijalni sindrom, pominjali smo da su ti pacijenti razdražljivi, napeti, depresivni, znači trebaju lekovi, naravno, da se ta osoba onako dovede u jedno funkcionalno stanje, naravno, uz prateću psihoterapiju, redovne dolaske kod svog lekara, psihijatra, na kojima se uglavnom priča o tome kako ta osoba doživljava sadašnji trenutak i gde se prave planovi šta ta osoba može da preduzme i šta treba da preduzme da bi iz nedelje od kontrole do kontrole bila sve bolje. Znači, prava stvar je, mi uvek kažemo, kombinacije ta dva vida, farmakoterapija i psihoterapija. To je dobitni model. Naravno, farmakoterapija pod pokroviteljskom lekara koja se ordinira stručno i koja traje onoliko koliko lekar zaključi da treba, naravno, uvek uz dogovor i uvažavanje onoga i kako se pacijent osjeća. To u bolestima zavisnosti, u nijednoj drugoj bolesti kao u tome, lekar i pacijent nisu toliki partneri u lečenju kao što je bolest zavisnosti. Hvala. Evo, imamo još jedno pitanje, pa ćemo stvarno završiti. Koji je procenat povratnika? Dakle, od onih koji se izliječe, koliko se vrate kao? Alkoholizam je visoko recidivantna bolest. Znači, procenat, verujte mi, i ja sam u stalnoj potrazi za tim da nađem koji je taj broj. Teško ga je naći zbog neadekvatnog praćenja, znači, uopšte monitoringa i svega toga, da se vidi ono što jeste visoko recidivantna bolest, i to sam rekao, znači u tome negde jeste ključ. Od onih koji završe program lečenja, 60% nastavi da abstinira jako dugo, da ne kažem do kraja života, ali stepen recidiva je i kod alkoholizma i kod narkomanije jako visok, i to je ono što je problem. I pazite, i tu ima čak razlike. Mi kao struka i tu pravimo razlike. Ako je neko dve godine čist, pa napravi recidiv kratak, nije isto kao da pije ceo život. Ali smatramo da ako neko dve godine bude čist, ako iole primeni ono što je naučio na terapijama i grupnim terapijama koje dolaze, da je mogućnost za recidiv znatno manje.
visoki procenat recidiva, mi nećemo da ulepšavamo stvari, to je jednostavno tako. Čovekova psiha je teško podložna promenama, mnogo truda treba i mnogo istrajnosti u tim promenama. Znači, nije dovoljno se promenite godinu dana, pa kažete, aha, i šta je glavna zabluda? Evo, ne pijem dve godine, sad ću jednu čašu i gotovo. Da, da. Nema toga. Dobro. Izvolite. Da, sam htjela da kažem, tu je isto tako važna podrška porodice. Znate, dešava se da budu neki kraći recidivi ili neke, da kažem, ove padovi tokom lečenja, ali je važno ne napuštati lečenje. Ukoliko neko napusti lečenje, znači, ovaj, mnogo je verovatnije da će se potpuno vratiti starom načinu života i da će biti teži početak ponovo. Kako kažu, upornost je majka uspeha, sa tim da završimo. Tako je u našem poslu, je to posebno upornost. Ja ovaj kažem, upornost i naš lekara i upornost pacijenata vodi ka uglavnom nečem dobro. Hvala vam puno. Hvala. Evo, mi ćemo se postarati da ovo predavanje bude na našem sajtu Kolarca za jedno par dana, pa ćete možda moći da...